Nekad smo imali tu mlekaru, ja sam se malo raspitivao, istraživao sam, jeste to privatna mlekara, jeste to kupila neka porodica, da li Austrija, Nemačka, ne znam, i tako dalje. Pre neki dan sam snimio, mlekara je sva u korovu, ne znam šta je unutra, kapaciteti su bili veliki. Se vi kao grad raspitujete šta će biti sa tim? Pa u prethodnom periodu, da kažem, do pred dve godine, tri, vlasnici su se interesovali i tražili od nas pomoć. Naime, zbog neizmirenih dugovanja za neplaćenu vodu i za struju, bili mi isključeni voda i struja, ali u nekoliko navrata je gradonačelnik odobrio da se njima, da kažem, da mogu da koriste vodu. Tražili su neke partnere kako bi zajednički pokrenuli posao, ali nisu izgleda uspjeli da to uradi. Taj objekat stoji tako kako jeste i kakva je njegova sudbina, stvarno ne znam jer je to privatni kapital, a ono što znam mogu da kažem da se pravi, da je već u završnoj fazi jedna mlekara kapaciteta 12.000 litara u Radin Dolu, pravi je naš jedan građanin, Piroćanac, koji ulaže poprilično sredstva. A gde je to? To je u naselju Radin Do, znači od igrališta pa desno. Dobro, to je dobra vest. To je ovako vest. Ja sam pre nekoliko dana po nalogu gradonačelnika obišao gradilište i mi kao gradska uprava želimo da mu pomognemo da mu i meštanima koji žive u toj ulici da asfaltiramo ulicu, pa sam po zadatku išao, kako da kažem, da to obiđem. Je li Piroćanac rođen? Da, rođen je Piroćanac. Ovde živi? Ovde živi, kapital je njegov i mlekara je, da kažem, u završnoj fazi. On je naglasio da će možda biti puštena već u februaru mesecu, što je dobra informacija. I druga informacija, imamo još dva interesenta za izgradnju, da kažem, malih mlekara, proizvodnja 5000 litara u smeni, tako da će i naša javnost, a i vi iz medija ćete dobiti te informacije o ljudima koji su spremni da podignu mlekare i koji će se baviti proizvodnjom pirotskog zaštićenog kačkavalja, jer tržište Beograda, tržište većih gradova traže naš proizvod, a ukoliko uspemo da preko ovog projekta dobijemo i međunarodni sertifikat za zaštićeni pirotski kačkavalj, oni vide šansu da najpre u Sofiji otvaraju svoje maloprodajne objekte gde će prodavati kačkavalj, jer svi smo svedoci da Bugari kada dođu za vikend, ono što isprazne su najpre na ove prodavnice mlečnih proizvoda, pa mesare i tako dalje. I došlo je izgleda vreme da sad oni dolaze kod nas da kupuju, tako da oni planiraju i da otvaraju maloprodajne objekte najpre u Sofiji i, da kažem, širom Bugarske, u zavisnosti od toga koliko će proizvoda imati. Tako da imamo dobre informacije što se tiče prerade mleka.